Kroz trodnevne obuke učesnici su se upoznali sa novinama u programiranju, a cilj je da se mladi osnaže kako bi shvatili da programiranje nije bauk i da uz odgovarajuće metode može uspešno da se savlada, dok znanje koje usvoje ovde može u budućnosti da im bude od pomoći i u izboru poziva. Činjenica je da su danas programeri jedno od najtraženijih i najplaćenijih zanimanja u svetu, pa smo hteli da njima približimo u stvari algoritamski način razmišljanja. Mi ne očekujemo da svi oni sutra budu programeri, ali prosto da nauče kako da pristupe nekom problemu, da ga raščlane na niz malih problema i da rešavajući svaki od tih problema jedan za drugim reši čitav problem. Učenje programiranja u dečijem uzrastu omogućava razvoj kreativnog i logičkog razmišljanja i analitički pristup rešavanju problema. Deca uče uvod u osnove programiranja, gde se između ostalog pominje programski jezik od osnove koji se zove Scratch i plan je da se pomene nešto i od programskog jezika Python. Između ostalo, kao nešto što bi bilo, da kažem, šlag na tortu za njih, za ove malo starije, pomenuo bih uvod u osnove mašinskog učenja. Polaznike programiranje izuzetno zanima, jer je to, kako kažu, nadogradnja znanja koje već imaju iz oblasti informatike. Nešto od toga znam, pa sam čuo za ovo, pa sam došao nešto da ponovim i da naučim nešto novo. Pa naučili smo da radimo u Scratchu i Pythonu. U Scratchu izaberemo jednog lika i u stvari upravljamo ga šta će on da radi, da li će da se okreće, da li će nešto da priča, da li će nešto da ti postavi pitanje. U stvari mi ga programiramo. Pa svidjelo mi se što smo se smenjivali sve vreme i mogli smo zajedno da radimo na, kako se zove, na animacijama i bilo je mnogo zanimljivo jednostavno. Kako je interesovanje dece ove godine prevazišlo očekivanja, bilo je preko 50 polaznika, organizatori su rešili da radionice naprave i narednog leta.